10 minuti, evo nas ponovo u Best World Games. Danas ćemo igrati malo Minecraft preživljavanje. Sad ćemo mi na sve poreke Minecraft i nastavit ćemo da gradimo našu kuću. Mi beše se zakupimo u prošloj epizodi. Ovo smeta. Ok, treba nam sada kamen da bismo završili ovu našu nekakvu kuću. Daj mi kram, ovo nešto. Ok. Ali bi koji prazi sunče? Kocka. Što malo, nešto mi je zarukovalo. Ok, sad ćemo da pretvorimo ovaj fini kanalčić. Tako, 25, hoće mi kanal za jedan deo. Ok, idemo sad na kraju. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok, onda ćemo ovo sad... Što možem da grešim? Aj, ne postoji šet bez grešaka. Spoj. Četiri. 2, 3, 4. Ok. Sve pogrešim. Ok, sviće. Neki djenučno nisu napali zombi igri i tak ti momci. 1, 2, 3. 1, 4. Ok, sad ćemo početi. Zakalamo gledamo. 1, 2, 3. Treba nešto mička. Sviće je, kada sviće, pa kad smo već krenuli mešoviti da gradimo, što ne bismo do kraja mešoviti uradio. Pa, da. Ok, ajde. Ćemo od drva da nastavimo ovo. Prvo mešovitu kuću u Minecraftu. Brzo grade. Samo. To je znači ovako. Okay. Još jedan produžimo, onda 1, 2, 1, 2. Znači sad produžimo još jedan. Što nema da je tako, jeste. Samo da je uradi. Jeste, okej. Ok, sada kao vamo, gradimo 2, 3, uskirče. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, još jedno. Okej. Pada, tama. Smeta. 1, 2, 3, 4.
ovako. Sada radimo naš deda-or. Mora tu da se mora tu zagradiš. Radit ćemo napravimo. Gradim tada, gradim, čekaj, imamo ovdje u šumu i tamo ovdje kolika je šmica šuca ok, ovo je mjesto lepa kuća, ali sad počnemo da gradimo i krov. Možemo možda u nekoj drugoj, šta ja znam, 6. 5. epizodi krenemo da gradimo i drugi sprat, ali nam se treba hrane. Dobra, dalje. Sljedećem krenemo bakla. Šancima. Ovo si realno očešen. Ajde ovo sada poplaćamo. Poplaćamo. Ajde. Ne mogu se što da kažem. Sledimo kasnije kako ćemo podijeno kući nije velika. Velika, možemo ne reći pod. Potrebno mnogo reći. Ne vjerujem da ćemo imati. Ok. Jablok manje. Ok. Neće pravim drugi sprat, zato ćemo u sljedećoj epizodi samo uraditi roof ili krov. Čido vamo. Vamo smaris. Daj si realno. Sam i ri i da. Ok, nisam stigla daći. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!